Ovog popodneva putem Vibera javlja nam se i glumica Radomirka Rada Šarić. Rado, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Kako ste? Odlično, hvala na pitanju. Kako ste vi? Hvala na pitanju i mi dobro na radnom mestu radimo. I evo moram da vam se najpre zahvalim što govorite za naš program i što ste se javili ovog popodneva. Vi ste zaista neko u svetu kulture dugo godina. Koliko sve ovo vama teško pada i kako podnosite celu ovu situaciju? Hvala vama prvo na pozivu što ste me pozvali da gostim kod vas. Pa na ovu situaciju ne gledam nešto kritično puno. U stvari tražim neki optimizam u svemu tome, tako da što želim i vašim gledalcima isto i vama. Tako da trudim se da na najbolji način ovo vreme potpunim i da nije uzalud potrošeno. Tako da, eto. Dakle, u svakom slučaju tražite tu neku pozitivnu stranu, što je jako dobro. To bi jednostavno moglo i da bude preporuka za sve nas, da izvučemo nešto bolje i možda čak i najbolje, da ovo vreme iskoristimo na najbolji mogući način. Kako vi upravo provodite dane? Evo, malo su možda i popustile ove mere, stižu neke bolje informacije i bolji podaci, ali ovih meseci i po dana kako ste vi proveli? Pa meni je i ovih meseci po dana koliko je već prošlo od toga. Prošlo je, opet mi fali koji sat više, tako da nisam besposlena, uvek nađem neku zanimaciju da provedem dan. Između ostalog, sve ono što nisam stigla da pročitam, sada nađem način da to čitam, da gledam filmove koje nisam imala priliku, a želela sam. Da ispratimo serijama novim koji se prikazuju kod nas, svoje kolege, pa da vidim šta se tu dešava. Tako da sa te strane ispunjen mi je dan. Takođe za nove projekte koji su, pa gledam da učim tekstove, da radim na liku, pa tako da je uvek nešto se pronađe od toga da se čujem sa porodicom svakodnevno, što mislim da je pre nisam imala toliko vremena za njih kao sada. Ima nas mnogo, hvala Bogu, pa dok sa svima se čujem pomalo, to prođe vreme. Sa svojom bratanicom Anastasijom svaki dan pričamo priče, ona u tome uživa, ona peva, ja uživam u njenim pesmama koje je tek naučila, tako da porodični aspekt je malo napredovao u odnosu na pre. Pošto smo svi rasuti u nekoliko gradova, država, tako da sada je to prilika za to. Takođe pokušavam zdravo da se hranim, da kuvam, da gledam neku tu stranu što pre isto nismo uspevali da sprovedemo. Treniram, online treninzi i dalje funkcionišu, ne baš kao da je uživo, ali funkcionišu tako da 4 puta nedeljno je i dalje aktuelno. Tako da ima toga svašta po nešto. Recite nam samo evo koliko vam je i cela ova situacija promenila planove. Zaista ste puno radili. Da li je sada nastala neka pauza ili ipak može i sada nešto da se završi dok se malo situacija još normalizuje, pa da eto možemo i da nastavimo tamo gde smo stali. Koliko je koronavirus promenio vaše planove? Pa promenjuje svima, mislim svakom čoveku pa i meni, ali pokušavam opet da nađemo tu nešto da radimo. Ja sam snimila film Milojev dar koji je trebalo da izađe, pa je pomeren sada na jesen, njegova premijera. Tu je malo zastoj, trebali da krene sa promocijama, ali nikad nije kasno. Pa evo i ovim putem uspevamo da to nadoknadimo. Tako da nastavit će se, ja nadam se, uskoro sve kako je bilo i da tu neće biti nekih problema. Ostali projekata koji smo trebali da radimo, kao i svi, tako mislim da je glumcima negde palo ovo teže, pevačima, sportistima, slikarima, gde
je jedan veći zastoj nastao, ali borimo se. Pa eto, učimo, kao što sam rekla, učimo, ja učim nove tekstove koje treba da radimo, pripremamo se, pa nadamo se onda puni energije, snage da ćemo da nastavimo tamo gde smo stali i gde nas je ova pošast zaustavila. Evo, spomenuli ste film Milojev dar, da li je taj film završen, pa je onda samo možda čak premijera pomerena ili ipak ima tu još malo posla? Film je završen, čekamo njegovu premijeru, pa nadamo se najboljem. Tako da verujem da će da dobro prođe, treba da bude na festivalima, ali to ako ne, nadamo se da će da puste u rad sa festivale, pa da će to da moći da ugleda svetlost dana, pošto smo se zaista trudili na filmu, svi zajedno, od producenta Zare Vasića do rediteljke Branke Bešević-Gajić, pa cele produkcije i svih glumaca, dali smo maksimum od sebe da to bude zaista na nivou. I film sam to zaslužuje i njegova priča, tako da ja se nadam da će to ubrzo da ugleda svetlost dana i da će moći publika da vidi film. Evo, dakle, najava za jesen, možda je bilo u pitanju proleće, ali ipak ćemo sačekati, jel, da prođe još koji mesec. U svakom slučaju, nećemo ni ove dane potrošiti uzalud. Kao što ste rekli, radimo nove stvari, učimo nove stvari. Na kraju krajeva, treba da zaista iskoristimo ovo vreme i da se možda i više posvetimo sebi, pre svega, ali i porodici. Recite mi, Rado, da li vam nešto ipak nedostaje sad u ovoj situaciji? Naravno, nedostaje mi mnogo toga. Nedostaje mi pozorište, nedostaje mi prijatelji da mogu da ih zagrlim. Drugo je to kada razgovaramo telefonom, a drugo je to kada se vidimo uživo. Tako da nedostaje mi proletnje šetnje koje je sada u jeku. Tako da ima toga što mi nedostaje, ali ne obazirem se na to toliko koliko na to da gledam da iskoristim najbolje moguće što mogu u ovom datom trenutku. Ali mislim da i svima nedostaje svašta nešto uvek, pa ne samo sada. Možemo li iz ove situacije da naučimo nešto novo i možda da promenimo neke svoje navike? Kako vi sve ovo tumačite, kako vidite stvari u budućnosti? Naravno da može da se nauči uvek, svaki dan nešto treba da naučimo novo, ne samo povodom ove situacije, ali ako je već tako kako je, a jeste, onda treba da shvatimo i da vidimo koliko su nam značajni ti male stvari i mali trenutci, od toga da vidimo nekog bližnjeg, da se susretnemo sa prijateljima, da pogledamo dobru predstavu, da odemo na neki koncert, na festival, da ima mnogo toga što treba da poučimo sami sa sobom od nas, kako smo tako mali u nekim situacijama i da treba da radimo na svojoj ličnosti i na svom mozgu malo više. Moram i da vas pitam, evo, nekako kultura je odmah na početku, da kažem, prekinuti su događaji iz sveta kulture, bilo da su u pitanju filmske projekcije ili možda čak i pozorišne predstave, mnogobrojni festivali, koncerti i sve to. Eto, da li ćemo upravo posle cele ove situacije, kada budemo bili u prilici da odemo u bioskop ili da odemo u pozorište, naći ipak vremena za to, da ne kažemo, eto, nisam stiglo danas, pa ću to odložiti za neki drugi put. Da li upravo te male stvari koje ste malo pre rekli i o kojima ste pričali zaista mogu da nam ulepšaju život i da nas učine srećnim? I da li to možda, eto, shvatimo, nažalost, tek kada vidimo da nam to nije lako dostupno? Pa naravno, upravo tako. Sve te male stvari nismo svesni koliko nam znače i koliko utiču na nas kao ličnost dok ne izgubimo tako nešto mogućnost. I ako postoji mogućnost da gledamo pozorište online ali to nije to. To je kao zagrljaj kada gledate preko slike, jednostavno nije relevantno, nije Nije isti moguće. osjećaj, jel da?
Nije isti osjećaj, tako je. Nažalost, pozorište nekako uvijek bilo kod nas donekle zapostavljeno, ali negdje sam ja stekla taj utisak da se vraćalo gledalište, da je bilo puno i da je krenula publika da prihvata predstave, da ih gleda, da ih doživljava i proživljava, tako da nadam se da će posle ovoga taj trend nastaviti da raste, a ne da opada. Kao i koncerte, kao i utakmice, kao i mnoge druge stvari koje su slične, a koje su sada zabranjene. Dakle, možemo da izvučemo dobre pouke i da naučimo lekciju, što bi rekli, pa eto, kada sve ovo prođe, da malo više cenimo stvari koje nas zaista mogu usrećiti. Ja bih vas svakako i zamolila da uputite jednu poruku svim našim gledaocima. Rado, šta biste im vi poručili? Poručila bih svim vašim gledaocima ono isto što i sebi, da budemo istrajni, da se još malo potrudimo pa da poštujemo te mere koje su zadate, da zbog nas samih prvenstveno, a i zbog drugih, da nosimo maske, da nosimo rukavice, da pazimo na rastojanje, da budemo optimistični, da gledamo neku pozitivnu stranu svega toga i da nađemo, da radimo neke stvari koje nismo mogli da radimo dok smo bili u gužvi i zauzeti po ceo dan. Od zdravlja do prijatelja, do porodice, do nekih kućnih poslova običnih, do milion stvari ima koje može da se radi, ko koga interesuje i šta interesuje, to da se pozabavi time i da verujemo da će ovo sve ubrzo da prođe i da nismo uzalud prošli ovaj period. Dakle, samo još malo strpljenja, još malo opreznosti i eto, još jednom možemo slobodno da kažemo odgovornosti, pre svega lične, a onda i prema našem društvu. Meni ostaje rado da vam se zahvalim na ovom razgovoru, na ovom uključenju. Ja se iskreno nadam da ćete nam doći u Prištinu ili u Gračanicu, ukoliko do sada niste dolazili, da ćemo svakako naći povodi za vaš dolazak, ali i za vaše gostovanje ovdje kod nas u studiju. Hvala vam puno, nadam se ja da hoću i da kod vas prikažemo premijerno Milojev dar i da ćete se obradovati tim filmom i naravno jedva čekam. Ja Hvala vam se i što iskreno nadam da ćete nam upravo doći sa premijerom i sa ovim filmom. Hvala vam najlepše. Šaljemo vam veliki pozdrav iz Prištine uz poruku čuvajte se. I ja vama isto, čuvajmo se. Hvala još jednom. Hvala jednom.